Dule Kecman, tim menadžer Partizana, čovek koji brine o svemu, bukvalno 24 sata, ne samo ovde u Vrnjačkoj banji, nego i generalno. Ali ajde, Dule, za oni koji ne znaju, kakav je tvoj radni dan? Pa što se tiče ovih priprema u Vrnjačkoj banji, generalno sve je postavljeno pre nego što smo mi došli. Tako da neki protokoli, neke naše procedure što se tiče obroka, odmora, odlaženje na trening i tako dalje, sve nekako ide kao što smo se dogovorili sa ljudima, kako i u hotelu i sa osobljem, tako i sa ljudima koji rade u sportskim dvoranama na stadionu i u hali. Tako da s te strane stvarno imamo veliku pomoć od tih ljudi, izlazi nam u susret u svakom pogledu, tako da ovi dani u banji nam stalno protiču jako dobro, lepo, svi smo zadovoljni, imamo dobre uslove, tako da to je i bio, da kažem, ključni razlog što smo došli na pripreme ove godine. Partizan pre nije imao čoveka koji radi to što je ti, ostalo ti najbolji znaš, dugo si bio igrač u klubu, to je poprilično nedostajalo Partizanu i sada si ti na najbolji način kao operativac premostio i rešio mnoge probleme koje su bili u prethodnom periodu. Moderni sport, generalno i košarka i svi drugi zahtevaju čoveka na toj poziciji, čak i vratno se zavisi i od organizacije posla, možda ima tu i više ljudi, tako da ajde, ja kad sam igrao, te neke stvari možda, ne kažem da se nije obraćalo pažnju, sve nekako ubrzano, sve se nekako vodi u tom smislu da organizacijski bude što lakši igračima, da budu samo fokusirani na teren i s toga i mi smo počeli i vodimo računa o tim stvarima u prethodnim sezonama. Ja kažem, uvek to možda se nekako i nadograđuje i svi mi u klubu i radimo na tome. Izvinite, prekid, ste to primetio još pre 10 godina, Mića Berić, Nebojša Ilić su to radili sa državnim timom i videlo se da je Duda Ivković kao čovek koji umeo da postavi i želeo da ima više igrače u sebe, da bude spona i da rade. To su Mića Berić i Nebojša Ilić i dan danas u reprezentaciji fantastično uradili i to je jedan od razloga što su krenule neke stvari na bolje. Jeste, ja sam bio u reprezentaciji na priprema u Folgariji kad je Mića bio tim menadžer reprezentacije, to je stvarno sve išlo fantastično i funkcionisalo kao i što Neša radi u reprezentaciji, tako da nema igrači, mi smo tu da kažemo njima na usluzi, kažu servisu, 24 sata, pokušamo da i što više, da kažemo, oslobodimo nekih obaveza van košarke, jer u suštini svega je cijela evropska košarka s najviše gleda NBA organizaciju, tamo je sve dovedeno do perfekcije, jeste, oni imaju, što se tiče tog stafa, u timovima po 50 ljudi koji putuju i rade, svako je zadužen za jednu i određenu vrstu posla, kod nas je, što se kaže, osoba, kažem, multitasking, više radi, ali nema veze, mi to trudimo se da pokrivamo sve i, da kažem, savremeni klubovi, sport zahteva, da kažemo, da se ozbiljno radi, da se stalno u tome nekako napreduje, da se sve ti, da kažem, operativne delatnosti dovedu do perfekcije, da se napravi neki nivo i da generalno samo se plati ta linija i da to funkcioniše bez nekih, da kažem, problema. Koliko ti znači što ti najbolje možda razumeš potrebe i stručnog štaba i igrača i da sve to spojiš? Mislim da jeste stvarno, da kažemo, bivši igrači, košarkaši, sportisti znaju, ja znam tačno otprilike šta je meni falilo ili trebalo u nekim trenucima, što možda, da kažemo, ne mogu kažem da možda mi nismo bili zahtevni, ali jednostavno možda nismo, sve smo nekako mi preuzimili na sebe da rešavamo ono baš što nismo mogli, tu je bio klub koji nam je naravno sve završavao, tako da mislim da je to prednost naša jer znam šta njima treba, to je znao mi šta njima treba otprilike i što se tiče i terena, treninga, van terena, tako da im olakšamo sve i da ih usmeravamo u pravom putu, da oni ne trebaju niti da lutaju, niti da troše vreme i ja kažem, eto, i ja se vremenom i sam i usavršavam i raspitujem i razgovaram sa kolegama kako i u ovoj našoj domaćoj regionalnoj ligi, tako i sa tim menadžerima u Eurokupu s kojim stalno sarađujem i s kojim smo vezi, tako da uvek, kažemo, može bolje, neka druga iskustva, nešto možda iskoristiš kod nas, tako da eto, ja se nadam da smo napravili taj neki nivo, da kažemo, funkcionisanje u timu, da su igrači, eto, rasterećeni što više može. Ekonom Partizana Nikola Tomašević, Niđo, koje su tvoje obaveze za vreme treninga? Za vreme treninga
puno manje obaveza nego inače. Moje su obaveze uglavnom posle treninga, pre treninga. Znači obaveze su da iz busa ili odakle treba već da se donesu sredstva oprema za trening, dovoljna količina vode i da se kontroliše ta potrošnja. Kao što vidite, večeras je trening poprilično, vidi se po flašama, poprilično žestok trening, znači to je pouzdan znak da je trening žestok. Kakve su nove generacije, su zahtevne? Pa nisu nove generacije, barem ova generacija nije zahtevna, jer imaju od koga šta da vide, imaju kapitena koji je kapiten u svakom smislu reči, ne kapiten samo kao kapiten titula, nego baš kapiten onakav kakav kapiten jedne ekipe i treba da bude. Deo stafa koji je zadužen za fizičku i kondicionu spremu, ali i više od toga, koji ume i da kaže kada preteraju ovi košarkaški treneri, kada se ne ispoštuje, profesore, da se ne naljute, mlađi, ipak vama dajmo prvu reč, oni su vaši naslednici, asistenti, saradnici, jel ostavljate Partizan u sigurnim rukama? Naravno, naravno, pa ne bih ni otišao. Iako ste tu, naravno ne ostavljate. Tu sam, jedno nisam danas u dresu, bio sam danas do Beograda, Novog Sada, i evo požurio sam da se vratim na ovaj trening. Tako, naravno, to su vrsni stručnjaci, mladi. Ja uvek govorim, ko ne veruje u mladost, ne veruje u budućnost. Partizan ima budućnost sa njima i radimo sjajno, dogovaramo se, sarađujemo, učimo jedni od drugih. Ja sam uvek učio studenta, nisu uvek učili oni samo od mene. Oni uvek imaju dobrih ideja i neke nove stvari prate i tako dalje. To je ne samo sa njima, nego sa svima. I to je ta lepota svakog poziva. Kada ste sa mladima, oni uvijek donose energiju, znanje, nove ideje i tako dalje. I za sada, kako se meni čini, ide dobro. Imaš li što da dodaš na profesorovu? Imam da dodam to da Luka i ja imamo privilegiju da učimo od ovakvog čoveka, da možemo stalno nešto da ga pitamo, da je profesor taj koji hoće da nam objasni sve, da ima strpljenja, da uvijek nam kaže ovo je moglo ovako, ovo je dobro, ovo nije dobro. Tako da mislim da smo baš privilegovani sa tog aspekta. Da li je ovo deo sezone kada ste najuposleniji? Da. Sad ovaj deo je na nama, pre podne teretana plus košarka, popodne je bilo trčanja dosta, pa smo morali da pravimo po ceo dan, Luka i ja, treninge u kombinaciji sa profesorom. Tako da ovih prvih nedelju, koliko je bilo, 10 dana? 10 dana gde smo baš onako zaginuli, što bi se reklo, legali oko 1:30, 2 ujutru, ali dobro, i na kraju ispalo je dobro. Bilo je dosta nekih zanimljivih stvari, igara bez granica na terenu, iz tonog tenisa, javi sinoć i odlazak u spa. Jeste, to smo od profesora baš pokupili dosta ideja, vezano za neke poligone, motoričke sposobnosti razne, dali smo im sinoć spa, imali su malo da se relaksiraju momci, bilo je nekoliko napornih dana, pa smo morali da rasteretimo malo, tako da mislim da im je bilo zanimljivo. Jutro smo odigrali neki stoni tenis. Boga mi, Angola i Pejić su bili jedan od najboljih. Luka, jel slušaju ovi momci? Ja se pomerim samo ovde. Pa, ja sam najmlađi ovde, tako da u principu ja najviše slušam. Složio bi se naravno i sa Alenom i sa profesorom sve što su rekli. Imamo najboljeg mogućeg mentora kojeg smo mogli da dobijemo, koji nam je pored svega i dao i potpunu slobodu, tako da možemo da iskažemo našu kreativnost i znanje. Ali slušaju treneri ovi, treneri košarke, ne, ovi koji sad, ili slušaju vas oni? Slušaju, naravno, sve što im kažemo, naročito profesora i mi pored njega isto. Evo, posle kondicionih stručnjaka, prelazimo na ljude koji su zaduženi za telo takođe, ali na drugi način. Evo, predstavite se i kažite kakav vama izgleda radni dan. Pa ovako, ovo je Stefan Dunjić, fizioterapeut iz Viši, ja sam Marko Jovanović, već meni treća sezona, njemu druga sezona sa prvim timom. U principu brinemo o momcima, što kažeš o telu, ali na neki drugi način, brinemo o njihovoj suplementaciji, nekim lekovima, medicinskim stvarima, doktor je tu da da diagnozu kako šta dalje, a mi brinemo o nekim izvršavanju tih funkcija i nekim drugim stvarima, oporavku i tako to, neke
sitne usputne stvari, neki bolovi, povrede koje nisu za neka veća lečenja, veća snimanje i druge stvari, mi se trudimo da regulišemo usput da prođe što bezbolnije za tim ceo. Što manje pauze. Kako izgleda radni dan vam? Pa boga mi, od jutra do mraka. Pa, vojnički onako piš. Pa ujutru, naravno, kako ustaju svi, zavisi, ima neko koji ima nekih tegoba i problema, već od ranog jutra ovi stari igrači da se malo pokrenu, da se aktiviraju. Tu brinemo o toj suplementaciji, dobio je neke komplekse vitamina, ujutru za vreme doručka tačnije, posle toga uglavnom ko šta ima od problema, radimo terapije. Svi su uglavnom u fizio sobi kod nas, tako da ko šta ima, radimo terapije, neke led, slične stvari. Izvini, prosto se polomio. Mi nastavljamo priču. Ima koji, zato Partizan je organizacijalno uznapredao, zato što ima sada po dva čoveka, ne na svakoj poziciji u timu, nego i oko njega. Jeste slušali ovi mlađi? Pa mi smo Partizan isto kao porodica i tim, a fizioterapeuti su najbliži igračima i tako izlazimo u susret njima ako imaju neku povredu ili tako nešto. Je li lakše na pripremama ili je teže? Pa na pripremama možda ima i više posla zato što dva treninga dnevno, kondicija, igrači su umorni, noge su im teške, dešavaju se i neke manje sitne povrede i tako da tu smo da saniramo. Malo pre sam rekao da Partizan kao u petorci ima da ima po dva i tri igrača, tako i na ostalim funkcijama. Nisi otišao, ima ko da nastavi. To je u principu i bitno, zato i treba, jer stvarno trenutno pripremimo 18 igrača i radi se, ko ste videli sami, bukvalno ono što se kaže 200%, rade maksimalno momci i uvek se dešava neko, evo, mislim da kažemo gluposti, običan sudar, udarac pad na lakat, udarac malo pre u glavu, tako da treba to, jedan momak je sa strane, tipa nekog istežemo, nešto da se desilo, a drugi je već pao, treći sudar, pukne usna, bilo šta, a neko je pre toga povreda, radi se i za skočin zglobi. Tako da, iskreno, treba, kada je 18 momaka, jedan čovjek ne može da brine o njima. Teže ovde ili kada ste u Beogradu, kada je običajni ritam takmičarske sezone? Ovde se radi baš jako, sad kako je ko došao spreman, ali u principu profesionalci su pa su došli dosta spremni, ali dva puta dnevno, gde se i neki novi i mlađi dokazuju, tako da bude zanimljivo, ima više posla. Takvi su klinci, slušaju. Super su, iskreno, bitno je da budu dobri klinci, da su vaspitani, da prvenstveno pre svega što u principu vlada je pre toga pre svega i gledao te stvari, da su onako jako su fini momci i vaspitani, znaju i tu su da pomognu, ali mi imamo i Nikola, naš ekonom koji je ono stari čovjek, da kažemo, tu dugo je tu, ali ima na pripremama puno prateće opreme koje nosimo i tu su naravno uvijek da pomogu da ponesu, naravno najmlađi. Naravno, to kapitan odmah odredi i kaže kome šta treba da nosi i ne pitaju se, odmah se hvataju, tako da, dobre, super su momci. Ovi stari? Pa ima i tu, boga mi, to bude nekad i šala, u smislu kad se desi da se novica uhvati, ponese neke pakete vode, nešto, ni klincima, oh, gotovo, sad kreće, sad će novica da se ubije, evo ga, novica nosi pakete, tako da, ali nije momcima problem, bukvalno nikome od njih, ono, imaju maksimalno razumevanje, ali nemamo 50 ruku, ne možemo da ponesemo sve, tako da, imaju razumevanje za sve, iskreno. Hvala i da imate što manje posla u bojici. Nadamo se. Samo ove osnovne stvari, ovo vanredno što manje. Ako nekog ne treba predstavljati, onda je to stari Vuk, dr. Momoja Koljević. Pa ne smijem da pitam koja je ovo generacija. Pa to je ono kao razredne u školi, onako. Da, imao sam jednu pauzu par godina, ali od neke 1987. bi sada bilo 33 godine, pauza od 10, pa jedno 25. generacija. Šta doktor radi za vreme treninga? Doktor je najsrećniji kad ne radi ništa, kad su igrači zdravi, ali mora da reaguje. Znači, prisustvo u tome, Aca Nikolić, profesor, naučio da vidiš na koji način je pao, da vidiš kako kašlje. Znači, jako je njemu bitno. Ja sam radio s Acom Nikolićem, Žerovićem, Željkom Obradovićem, svima i da mnogo znači tako moje prisustvo. Tako da kažem, dobro je da na treningu ne radi ništa. Koliko vama problema zadaje cijela ova pandemiološka situacija na svetskom nivou? Pa meni lično ne, moje da brzo reagujem, konkretno sa nekim tajmom,
koji po meni da nije... Danas svaka prehlada, svaki problem se povezuje sa koronom. Kažem da nije, promenio se stav u medicini, moramo da isključimo. Mi doktori odlično znamo koji su simptomi, međutim da nije ovoga, ja ne bih njega ni slučajno, bio bi sobi dva dana i trenirao bi. Ali mala temperaturica, 37.72, grčevi u stomaku, moramo da reagujemo. A mogu sam da potpišem, ali mora takva situacija zbog javnosti. Kakve su ove nove generacije, slušaj? Pa to je škola, na primjer, Novica je najstariji, kad neko dođe, oni moraju da se raspita šta sme, šta ne sme, znaju tačno ko gdje sede za stolom. Tako da su sve generacije tu i tamo, kao u svakom životu naiđe neko, ali taj ne potraje dugo, ali su uglavnom sjajne generacije. Ko brine o ishrani igrača kada su ovako na pripremama ili na putu? Pa mi obično s hotelom dogovorimo, zna se kad je švedski, obično je sada švedski stop, oni sami biraju i oni su edukovani i obučeni, pogotovo ove starije, a mlađi gledaju od njih, da tačno znaju lako svarljivu hranu, ima tečnost i tako dalje, tako da... Da ja posmatram kričkom oka šta uzimaju, šta jedu, tako da je to ako... Malte ne su edukovani, oni sami znaju. Hvala doktore i da nemate posla uopšte. Ništa, hvala. Eto, vidjeli ste kako izgleda staf Partizana i onaj stručni, medicinski i logistički deo. I skromnost je, dobri su momci. Pop koji je zadužen za skauting i još neke stvari i naravno legendarni Jaca Matović koji evo upravo razrađuje taktičke varijante sa Jolijem, ne žele da izlaze pred kamere, su momci skromni, ne znam nekih drugih razloga i poriva, pa ćemo ispoštovati njihovu želju. Evo sad Birču s njim, sad Benč obukos. Čevabi. It's good. Yeah man, it's my favorite Serbian food.